to nikad nisu uspio da opresimo da se to izgiraš što se to dešao, jer krećeš bez mame. Ima gomila loših stvari, to je meni, ja ih jako vidim, ali ljudi nešto ne primećaju, kažu u redu je, dobro, nema veze, može, ali je blesan. Ništa, a, osnovna stvar kod svega mora bude blesan. Kao kad si džezer, pa ti ono majstor kaže mora da swinguje, tako ovde mora bude plesao, to ja insistiram na to. I tu ima tako neki ovo su mi među najomiljenijim stvarima što sam napravio, ova četiri, to je trebalo neko da izda knjige četiri uopće u Mislavu, pa su mislili da mi ne plate. Sam onda napravio samo naslovne strane i držim ih ono u mraku, pohranjene, zaštićene i redko ih i gledam, pošto ovo je ručno rađeno tuš na papiru i bez ikakvih drugih primesa. Nije nikako obrađivano. Još uvek se čudim, ja mislim da sad to ne umem tako da obrađujem. Nisam probao. Umem, ali bude sve drugačije. I to baš jako volim, ovo četiri reda. Ovo mi je omiljeni skripić iz Malog Nevena, to sadrži sve što ja želim od zabave, show biznisa, mekoće, blesavosti, ovo i tu. A ovo se će umislava i te gluposti, to mora da se čita. Stari, stvari ima samo ovo ovde parče i ono tamo dva Panasonica, ovo sve ostalo sam po kući i po kompjuterima našao. I još nekoliko ljudi je našlo skenove, su mi slali, ja znam, gilete, imao skenirano, hteo da je dao original, ja kažem, bolje da napravimo veliko. Ovo je televizor, najbolje, postoji jedna slika sa otvaranja, gomila ljudi tu, a jedan čovjek stoji u bulji u TV. I ja, mislim, da nije jasno, ja ne znam, odim u poštu, pa kad čekaš u redu, ima onaj ekran koji reklamira, jeli, poštu. I ide stalno u loop neki video, pošto ja stojim buljem u to tako. Ekran je fascinantna stvar. On je zapravo element jednog omota za njegovu ploču koju sam vidio, koji je tu. Pa mi se svidilo kako je istoja, jer mi jako liče da se upam. I dobro da se ga poveća, jer sigurno mora biti u njegovu ploču. Već na neki način. Ja sam pisao roman u naslovcima pod lažnim nemačkim imenom. Pa su ljudi mislili da je prava knjiga, koju sam samo loše preveo. A ja sam se trudio da zvuči loše prevedeno. Pisao sam na srpsku. Ali to je to. I onda to Greta Fahrenheit je bilo nešto čime smo obeležavali sve što radimo. Prvo što vam napravio od muzike ili ja od vizualu napišem u Greta Fahrenheit. XLPD, Extreme Limited. Pošto ono, ekstremno smo ograničeni u svim pogledima. Glupi smo kao pomoć. Iz praznog dolaze dobre stvari. I onda sedim i škrabam ove stvari. Isto tako i niš čega dođe. Najvažnije je da se ništa ne smisli, nego počneš tako od negde, pa putem. Nekad se ustaviš po 3 sekunde, nekad ga radiš 3 dana, nije bitno. Koliko imaš nekako. To je krađa vremena od onog što mora da se radi. Onda to stavim ja to na Facebook pa imam ono jedno 1000 ljudi koji še izdje od sreća te stvari. Pa znaš, ovdje to ne nastaje. Pošto mene te stvari radi, ako hoće da pobega. Ovo se zove Novi Sad. Ako se približite i pogledate, prepoznat ćete mnoge detalje autentične iz ovog sada. Ali sve izlazi tako kao iz jednog daha ludilo i to isto mi služi da mi pokaže da umem da crtam dok radim one stvari koje mislim da ne umem, ove profesionalne. I ovo sve ovde, ovaj cikl zovem moja pornografija. To tu služi samo da bi mene zadovoljilo. I to radim za sebe, a ovaj ovde piše pop unit, kao pop unit. To znači popunit, ovo je bio zadatak. Šta ćemo raditi, ovo ćemo popuniti. Uvijek sam zamišljao ovo, da bi ovaj na gradu imati ovo. Postoji neka druga versija, ovo je žutno. Zabava, idemo. Zašto ja idem na egzit, da se otkinem i da skačem. Sad ne mogu sad da sedim u fotelju. ovo je plakat jedan za koncert na ovom Rock and Sand festivalu. To je 60 ljudi, 60 raznih autora, od grafiti artista, crtača, stripađa, ilustratora, dizajnera, dobije po jednog izvođača da obradi i onda se to
na metro stanici Dirok okače ovi ogromni 3x3,5 metra i bilo je da ti ponude koga hoćeš, ja sam hteo St. Vincent pa je neko drugi uzeo, pa sam dobio Etienne de Crecy-a i što mi odgovara, što, pošto sam ga volao generalno i onda sam seo i razmišljao prvo, oh sad to treba dizajnirati i onda sam rekao sebi ne, to sad treba sesti, sedneš i crtaš pa će nešto ispasti, onda sedneš. Ovo je ispalo. I onda sam ga samo ovo farbo izalepio slova i njima se svidilo, upadljivo je neizmjerno. Sediš i misliš, joj, pa ovako, pomreće te od glavi, pa kao neka mora tako da izgleda. Uvek je to da pomrećemo od glavi ovako i onako šta god ja da uradim. I onda mislim kao bolje da izgleda, da liči na nešto. I onda knjige izgledaju i prevodaju. Ne, to je žadrozno, sloboda je apsolutno, on ima, on meni daje priču i šta se dešava, kako stvari izgledaju, kako ih režiram, to sve je totalno prepušteno. Treba da počnemo novu seriju ili dok radimo, neko pita jesi srećan. Ko ja gledam, kao kažem, eto jesam. To je bio jedan od najslađih poslova, jer oni su užasno normalni ljudi. Vode užasno normalnu etiketu, najšmekerskih opredeljenja i koncepta, ono, sve mora bude stalno novo, mešano sa nečim, ono, žanrovi izmešani, mešano sa stvarima iz sveta. Može da bude samo cool i jedini kriterijum je kvalitet. O, kakav izdavač. Samo smatraju da to treba da postoji. I onda, kako smo pakovali, to je ono, ne diraj ništa. I meni se taj skida. Onda se on javio i tražio ipak da bude poslao još neku gominu sliku, da se krenuli da slažemo slike, pa onda to rearanžirao 15 puta, pa onda njegova žena govorila ne može ženski donji deo kupaćeg kostima da se vidi na slici, mora negde unutra, pa smo ih premeštali. Nikad se nisam namučio oko nečeg toliko jednostavno, kao, kao u ovom slučaju, upišem. Jako puno mesta stavljam kao nekog izvođača. Možda ćemo jedno sveste napraviti neku muziku sa tu nekim elektronskim muzičarima koji je ovdje ima i onda se shvati tekst. I ovo se tako isto radi, ima binarni omotizor i ne znam, ja njih jako volim. Još se dobili tim kad i sad sam shvatio da je bilo loše odštampano i da je kad ga skeniraš sa odštampanovim, ono bude besmislen, nema ničeg. Pa sam ga rekonstruisao. To sam nacrtao njima za naslovno i onda jednom, par meseci kasnije, idem kroz grad i u izlogu knjižare vidim knjigu o Braše Popova s mojom naslovnom stranom. I mislim kao majko, mila. I onda sam se bunio, kao, a, taj ti vaš, to je lepo, to je divno. Kažemo, mogli ste me pitati, baš dao bih vam, naravno, ali to je uobičajeno, mislim. Ja krenem da radim ovo i pokažem, to ima tu i naslov, i ovi su iz toga. I prvo shvatim da bih ovako crtao strip, trebalo bi mi jedno 3 godine da napravim jedan album od 40 strana. Ali dobro, kao, rešit ćemo to nekako i oni se javljaju i kažu, super se ovi crteži, sad nam pošalju nekakav sinopsis, o čemu će se to raditi. Kažem, kakav crni sinopsis, rekli ste da imamo odrešenje ruke. Pa to, mi smo mislili, ti ćeš smisliti to, pa da znamo šta će biti taj slik, pa ne znam ja da li ću ga smisliti, smišljaš ću ga dok nastaje, a neću vam dati ako je bez veze.